Svataš? Slušaj me, što se tiče, ako ste zaključili na svadbu, to je potpuno glupo, ti si radila svadbu milion puta, ti valjda znaš kako sam... Ne, ali zašto sam pomenula hotel? Zato što je meni rečeno, ja sam sedala s jednim čovjekom prije dijane. Dobro, šta? Da, je meni rečeno da te pitam javno, zašto si sedala u krilo advokata iz Renjanina s kojim si sve vreme bila u šemi? To je moj najbolji drug i Slobodanov drug, Vića. Pozdrav za Vića, to je moj najbolji drug. Da si sedela kod njega u krilo da je on tebi stavio, da je on tebi stavio ruku na dupe? I da si ti posle toga otišla u hotel. Meni je rečeno da te ja to pitam. Dobro, ajde, Slobodan, da čuje ovu priču, molim te, to je moj najbolji drugar. Ne, znaš, vidi, htjela sam da čutim vine kuće, sad neću iz Inata, sad ću napraviti takav haos. Znači, takav haos ću sada napraviti da niste svesni. Ko je ti? Nije bitno ko je rekao, neću pitati. Neki,